Ne mogu više da slušam svakakve priče svakakvih ljudi. Da pristajem na svakakve kompromise da bih dobila nekakve ustupke. Da sedim na svakakvim mestima jer tamo ide svako, ne mogu svakako sa svakim. Od svakakvog sam često postajala nikakva. Svakako znači da može i ovako i onako, kako vetar dune. A ja vetar volim u krošnjama, ne kada menja ljude. Ne mogu da pričam svakakve priče da bi ih svako razumeo. Da pratim svakakve trendove da bih bila kao svako. Mogu ja da budem i niko i ne mora me razumeti svako, razumeće neko. Ne mogu da živim svakako, mora biti nekako ili onda bolje nikako. Ja svoju dušu ispunjavam nekim lijepim trenucima, nekim sitnicama. Meni malo znači mnogo, ne očekujem puno od ljudi.